najinteresantniji nadimak koji ste imali? Imao sam 4. Neša, Nele, Dugi i Druksi. Vaš horoskopski znak? Bik. Što nikada ne biste oprostili? Ja bih želeo sve da oprostim, da mogu sve da oprostim. Jelo ili piće koje biste volili da probate ponovo? Voleo bih... Ili šta ne biste voleli, a probali ste, a nikada više ne biste hteli. Bakalara sušenog, to ne bih nikad više volio da pomirišem, a probao sam. A voleo bih da probam ponovo, ne sećam se kako se to jelo zove, ali dobro. Ako se setimo. Kažite mi, koju biste knjigu želeli da ekranizujete? Želeo bih mnogo toga da ekranizujem. Čarobni breg Tomasa Mana i Braću Karamazove. Najbolji prijatelj? Najbolji prijatelj, ima ih više, da se ne bih ogrešio bilo koga, ali ima ih više. Da možete da budete lik iz crtača, koga biste odabrali? Voleo bih, da. Bio sam jedan lik iz crtaća, bio sam Gru iz Grozan ja, ali bih voleo inače da nahujem crtaće, to mi je veliko zadovoljstvo. Vaš najveći talent? Pa ne znam, ja se uvek trudim da otkrijem zašto sam to talentovan, pošto mi se čini da sve ovo što sam do sad otkrio da nije dovoljno. Kada bi postojao vreme, po koje doba biste se vratili? Pa vratio bih se u svoje vreme. Mesto koje biste voljeli jednog dana da posetite, a do sad niste? Jerusalim. Kada se probudite ujutru, na šta prvo pomislite? Zavisi kako je jutro i kako sam zaspao. Najbrže vas razveseli? Duhovitost. Da uhvatite zlatnu ribicu, koje tri želje biste poželjeli? Pa prvo bih je pustio. Vaš srećan broj? Ne znam, nemam, mislim, ja samo dobro pamtim brojeve, ja ne znam zašto i ne znam otkud mi to. Tako da, verovatno da u brojevima ima nečega, ali ja nisam uspeo da razaznam šta, da li postoji neki koji mi baš donosi sreću. Bez čega ne biste mogli da zamislite svoj dan? Pa... bez knjige. Hvala lepo. Hvala takođe.